Setva je taman krenula, a onda je zastala zbog hladnog vremena. Međutim, situacija nije još uvek alarmantna i kako stvari stoje sa poboljšanjem vremena, kako raste temperatura, najverovatnije da će poljoprivrednici u nedelji koja je pred nama krenuti u setvu punom parom. Jedan deo je već posejan kao na ovoj parceli u Sremu i u suštini to naravno nije nikakva velika greška. Vlage ima dovoljnu zemljištu i čim krenu da rastu temperature, krenuće i klijanje. Međutim, malo pre klijanja, stručnjaci AgroSave preporučuju da se uradi jedna prosta operacija koja ne košta puno, a koja može da kasnije uštedi dosta novca. U godini kao što je ova, to je suzbijanje korova na crno, pre nego što usevi uopšte niknu. Ova godina je prosečna, za razliku od nekih prethodnih, kada je bilo sušno proleće. Mi sada imamo dovoljno padavina da zaista ima potpuno rezona da se radi tretman posle setve, a pre nicanja. AgroSava za tu svrhu preporučuje preparate telus i zazin, kada je u pitanju kukuruz u količini od 1,5 litra po hektaru telusa i zazina, odnosno 1,2 litra po hektaru telusa i zazina u usevu suncokreta. Zašto to preporučujemo? Ima više razloga. Prva stvar, ta primjena značajno redukuje korove u kasnijem delu, pa je samim tim lakše organizovati kasnije zaštitu. Dalje, sada, kao što smo rekli, sad malo kad budemo pogledali po zemljištu, dole su velike količine zimskih padavina, tako da apsolutno ima vlage i to će odraditi svoj posao, ono čega se ljudi najviše plaše da neće biti efekta. Ova godina je posebno dobra za telus i zazin, jer je kada je zemlja već vlažna, potrebno manje padavina da se aktiviraju. Na primjer, da je proleće sušno kao prošlo, bilo bi potrebno nekih 15 litara kiše po kvadratu. Međutim, kada je zemljište već vlažno, to je 10 litara po kvadratu, dakle neka osrednja, ne posebno jaka kiša. I jedan i drugi preparat su veoma bezbedni po kukuruz i suncokret, šta više telus na primjer je potpuno bezbedan i preporučuje se za primjenu u šećernoj repi, ali tamo zazin ne sme da mu bude partner. Isto važi i za soju. Ova dva zemljišta herbicida se slažu i što se tiče tank miksa i suplementarno su što se tiče spektra delovanja, u smislu da, na primjer, telus deluje jako na travne korove, a ima neko delovanje na širokolisne korove, i mada ima delovanje na te neke širokolisne korove kao što je štir ili kao što su razne biljke iz porodice poligonuma, ipak to je nedovoljno da se primjeni samostalno. S druge strane, zazin deluje na širokolisne korove, uključujući čak i štir i ambroziju, koji su otporni na druge preparate, ali sa druge strane zazin ima slabo delovanje na uskolisne korove, mada ga ima, ali ipak nedovoljno. Dakle, što se tiče suncokreta i kukuruza, to je odlična kombinacija, spektar im se delom preklapa, ali više pomažu jedan drugom da zajedno deluju praktično na sve bitne korove. Poenta je da je ovo moment kada je zapravo zaštita kukuruza najjeftinija, jer sve druge kombinacije kasnije koštaju više. Jedini moment kada telos i zazin smeju da idu zajedno u kukuruzu i suncokretu je upravo sada. To je jako važno napomenuti, pošto pojavila se rezistencija na mehanizam ALS inhibitora, kao što su rezistentni štir, rezistentni sirak i rezistentna ambrozija. Treba napomenuti da telus i zazin deluju na navedene korove i da su iz potpuno drugog mehanizma delovanja, tako da to je praktično neizostavno da ljudi koriste na parcelama gde imaju problema sa tim korovima. Ukoliko imate bilo kakvih dodatnih pitanja, pozovite stručnu službu AgroSave. Da od starta dobro krene u borbi protiv korova.